Ovdje imam 300 ml tople vode i jednu kašičicu suvog kvasca razmutit ću u toploj vodi. Kvasac sam razmutila, ostavit ću ga sa strane, a sada ću smešati suve sastojke. Treba mi 230 g integralnog brašna, zatim 60 g mlevenog lanenog semena, 50 g suncokreta, 50 g semena bundeve i 50 g susama. I dodat ću soli, jednu kašičicu, vi posolite po svom ukusu. Sada dodajem razmućen suvi kvasac i sipam preko suvih sastojaka. I sada ću sve promešati i sjediniti. Evo ovako treba da izgleda smesa i sada ću je prekriti sa folijom, činiju i ostaviti sat vremena na toplom da se malo aktivira kvasac. I evo nakon sat vremena stajanja kako izgleda testo. Sad ću skinuti ovu foliju i premesit ću. Vidite kako je fino nadošlo i samo ću ga ovako malo premesiti. Sada će mi trebati tegle. Koristim tegle sa širim otvorom da može hleb lakše da izađe. Ove gumice ćemo skinuti, sada nam ne trebaju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. Sada ćemo napuniti premazane tegle. Kod mene je jedna veća, jedna manja, nema veze, u svakom slučaju punimo ovu veću do pola. Kada stavite testo, uvek malo pritisnite da se lepo sabije i da izađe vazduh. Evo pogledajte dokle sam napunila tegle, do polovine, zato što će i stajati još 20 minuta i malo će narasti. Sada ću i obrisati, gde smo ovo isprljali, da to sve lepo bude čisto. Dobro obrišite i vrh, da može da nalegne poklopac lepo. I ostavit ću ih sada ovako da stoje 20 minuta, taman dotle ću da uključim rernu da se zagreva na 200 stepeni. I evo nakon 20 minuta stajanja, rerna se ugrela i sada ću samo malo dosko premazati hleb sa uljem. I sada ću ovako tegle staviti na hladnu rešetku i to nosimo u zagrejanu rernu i sad ih nosimo na pečenje da se peku 45 minuta. I evo nakon 45 minuta hleb je ispečen. Ovako imajte ove zaštitne rukavice jer su tegle veoma vrele. Ove dihtung gume za tegle držala sam u vreloj vodi da se dezinfikuju i sad ćemo postaviti na zatvarače. Pomozite se sa krpom jer je tegla izuzetno vruća. Evo ovako. I tako ćemo odraditi i drugu. I tegle ću sada zatvoriti i ostaviti ovako da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite ih na tamno i hladno mesto i može vam trajati do godinu dana. Teglu ću okrenuti na drugu stranu. Prekrijete sa krpom i ostavite da se hlade. Tegle su se malo prohladile i ja ću sad otvoriti jednu teglu pa da vidimo kako hleb izgleda. I sad ćemo ga izvaditi. Vidite kako lako izlazi.
i polako izvučemo. I evo pogledajte kako izgleda hleb, kako ima fantastičnu teksturu, kako je fino mekan, izuzetno je ukusan i mirisan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam tegle i brašno i sada ću vam pokazati kako da sačuvate brašno godinama. Može vam ovako trajati 20-30 godina i više. Tegle su čiste i oprane i sada ću ih napuniti sa brašnom. I kad smo napunili teglu, malo prodrmajte da se slegne brašno i na isti način napunite sve tegle. Punite ih do vrha. Ovako napunjene tegle sa brašnom pređe ću na pleh od rerne. Tegle sada nosim u hladnu rernu i uključujem na 100 stepeni. Kada rerna dostigne temperaturu od 100 stepeni, ostavit ću ih unutra da stoje sat i po vremena. Nakon sat i po vremena vadimo jednu teglu iz rerne. Zatvorite rernu i nastavljamo dalje po receptu. Koristite zaštitne rukavice jer tegle su jako vrele i prvo očistite vrh tegle. Zatim zatvaram sa čistim i novim poklopcem i sve to radimo dok je brašno i tegla vrelo. Da budete sigurni da je procedura uspela, znaćete kada ovaj središnji deo poklopca potone dole. I sada ću izvaditi sledeću teglu i tako radite jednu po jednu. I ovako pripremljene tegle sa brašnom prekrijete i ostavite da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, čuvate ih na tamnom mestu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da konzervirate pirinač. U ovim kesama pirinač ne može da traje dugo, ima rok trajanja, a ja ću vam pokazati kako da ga održite 20 godina i duže. Sada ću pirinač sipati u tegle, one moraju biti kompletno suve. I punimo tegle do vrha sa pirinačem. I kada smo napunili teglu, ovako malo je potresite da svuda lepo rasporedi se pirinač. I možete napuniti je još ovako. I tako ćemo napuniti sve tegle. I ovako napunjene tegle stavit ću na pleh od rerne. Tegle odnosim u hladnu rernu i tek onda uključujem na 110 stepeni. Kada dosegne temperaturu od 110 stepeni, ostavite tegle unutra 90 minuta. Tegle stavljamo u hladnu rernu. Uključujemo na 110 stepeni i svih 90 minuta će rerna biti na 110 stepeni. I nakon 90 minuta vadimo samo jednu teglu. Ostale tegle stoje sve vreme u uključenoj rerni. Obrisat ću vrh tegle i koristite zaštitnu rukavicu jer su tegle izuzetno vrele. Teglu zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Sterilisala sam ih prvo u uključenoj vodi 15 minuta, zatim sam ih ostavila u rerni na 50 stepeni 10 minuta da se kompletno osuše. Sada vadim sledeću teglu
Rerna je sve vreme uključena i vadimo jednu po jednu teglu. I ponavljamo postupak, za svaku teglu isto radimo. Kada se tegle ohlade, ovaj središnji deo utonuće dole. Svaka tegla koja nije dobro urađena neće utonuti ovaj središnji deo poklopca. I ovako pripremljene tegle ostavite da se potpuno ohlade i zatim ih nosite u ostavu na tamno mesto do upotrebe. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da konzervirate krompir u teglama i ovako pripremljen može da traje godinama. Prvo ću oljuštiti krompir. Ovako očišćen krompir spuštamo u činiju sa vodom da ne bi potamneo i dalje ljuštimo krompir. I ovako oljušten krompir odnosim sad da ga operem pod mlazom vode. Sada ću isteći krompir i sečete na veličinu koja vama odgovara. I ovako isečen krompir odmah stavljate u činiju sa vodom. I tako sečete sav krompir. I ovako isečen krompir ostavit ću da odstoji u vodi 20 minuta. Krompir je odstojao 20 minuta i nosim ga sada da ga isperem pod mlazom hladne vode. I sada ću posoliti krompir. Vi osim soli možete dodati i druge začine po vašem ukusu. I sada ću ovo malo promešati. Pripremila sam tegle koje su oprane i sada ćemo sipati krompir u tegle. I ovako ćemo napuniti sve tegle. Prebrisat ću vrhove tegli da mogu poklopci lepo da nalegnu. I zatvorit ću tegle sa novim i čistim poklopcima. Tegle ću staviti u ekspres lonac u kome pripremam hranu. Moj ekspres lonac razvija temperaturu do 120 stepeni. I sada ću poređati tegle u ekspres lonac. Lonac je zapremine 6 litara i u njega ću sipati litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i regulator pritiska namestit ću da postigne 120 stepeni Celzijusa. Ekspres lonac stavljam na šporet, uključit ću ringlu. Kada se postigne temperatura u ekspres loncu, a to ćete znati kada izađe osigurač napolje, od tog momenta kuvajte 40 minuta. Nakon 40 minuta kuvanja u ekspres loncu, otvorit ću ekspres lonac i skinuti poklopac. I izvadit ću tegle. Ovako pripremljen krompir može da traje do 5 godina. Priprema ovakvog krompira zove se suvo konzerviranje. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno mesto do upotrebe. Kada hoćete da upotrebite krompir, najbolje je da ga termički obradite 10 minuta. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!